u rodnom gradu cara Konstantina, Nišu, okupit će se sve ono što danas predstavlja hrišćanski svet i civilizaciju modernog doba. Jedno od osnovnih učenja hrišćanstva je sloboda izbora data svakom čoveku. Kao predsednik Narodne skupštine Republike Srbije, u rukovođenju Skupštinom, uvek sam imao na umu ovu definiciju koja otklanja svaku sumnju kada je u pitanju prihvatanje i traženje odgovornosti za rečeno i učinjeno, jer parlament i treba da predstavlja mesto gde mišljenje može slobodno da se izražava. Drugi, mnogo praktičniji razlog zbog koga smo danas svi ovde je otvaranje kancelarije za obeležavanje godišnjice Milanskog edikta, jer će na takav način Niš ponovo postati mesto odakle će hrišćanski svet, u mojoj iskrenoj nadi, poslati poruku Hristovog učenja o slobodi i ljubavi. Značaj cara Konstantina i onoga što je od Niša ugradio u Konstantinopolj dugotrajniji su i od Viminacijuma i od Medijane, jer je učenje nadživelo svoje doba. Ne samo duhovne, već i kulturne veze Srbije sa svetom kreću se drevnim putevima rimskih careva, rođenih i odraslih na ovom prostoru. Zato Srbija ne mora da objašnjava da je mesto u Evropi, jer Srbija je od uvek Evropa. Tu pripadamo i ka Evropi svakako idemo. Nije samo Konstantinopolj Konstantinov grad, njegov grad je možda pre svih Niš, odakle je sve počelo i gde će se sledeće godine svi vratiti. Program proslave predviđen za obeležavanje Milanskog edikta upravo o tome govori, a na nama je da budemo dostojni Konstantinovi nastavljači i potomci. I ako dozvolite da kažem, mislim da je vreme da se grad Niš probudi, da se ovaj deo Srbije oživi, ne može sve da se dešava u Beogradu i hoćemo da damo snažnu podršku da Niš postane ne samo ekonomska, već i kulturna, prosvetna, politička prestonica ovog dela Srbije, ovog dela Evrope i slobodno možemo da kažemo da je vreme da Niš velikim korakom ponovo uđe na vrata Evrope.